Evropska unija se sprema da sutra, uprkos teškom periodu u kojem se nalazi, na svečan način obeleži Dan Evrope, a centralna manifestacija biće održana u Briselu. Unija se trenutno nalazi u opasnosti da propadne šengenski sporazum, suočava se sa teškom ekonomskom situacijom u Grčkoj, Irskoj i Portugalu i uključena je u vojnu operaciju u Libiji, što su sve problemi koji opterećuju evropski blok. Za Dan Evrope 9. maj je izabran 1985. godine u znak sećanja na datum kada je tadašnji ministar spoljnih poslova Francuske Robert Schuman predložio da nekadašnji neprijatelji u Evropi uspostave zajedničku organizaciju kojoj će poveriti upravljanje proizvodnje uglja i čelika. Drugi razlog je što je 9. maja i Dan pobede, budući da je Evropska zajednica zasnovana na tekovinama borbe protiv fašizma u Drugom svetskom ratu i principima mira, razumevanja, tolerancije i saradnje među narodima. Nizom zabavnih, kulturno-umetničkih i sportskih manifestacija danas je počelo dvodnevno obeležavanje Dana Evrope i u Beogradu pod sloganom Evropa otvoreno. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Vincent de Jere, otvarajući izložbu Kako prepoznajemo Evropu u Srbiji u Domu omladine, izrazio je nadu da će Srbija uspeti da savlada sve prepreke na putu evropskih integracija i da će do kraja godine postati kandidat u Uniji kako bi mogla da nastavi dalje sa integracijama.